devojka. Mama po svetom arhanđelu Mihajlu. Burgija. Sem vojaž, samo Burgija. Bilo je svačeg, najviše daljinske upravljače. To sam dosta razmišljao baš u posljednje vreme, ali ispostavilo se da ja zapravo imam pradedu koji je bio poprilično poznat guslar u Crnoj Gori. Radoman Zarubica, tako da mislim da je neki prestupni gen od njega. Gitaru i klavir na sluh. Gluma, u tome sam se pronašao dosta sada. Audiovizualnu produkciju, film, završavam, četvrta sam godina, tako da eto, ove godine ću da završim potpuno i studije. Najviše stranu muziku, Tupac, Biggie, čitava taj old school neki rap, to je ono što me radi. Ne, iskreno ne, mislim, znam ih sve, to je nekako pesme koje su nam genetski upisane, ne moraš da ih slušaš da bi ih znao, tako da kada krene neka pesma, normalno ću je znati, ali u privatno vreme ne bih pustio to. Nekako, meni je to sve ono freestyle, šta mi se prvo nađe, ali uvek gledam da budem uredan i čist, to mi je najvažnije. Nući i jedan momak koji nije poznat javnosti. Imam ih dosta, zapravo jedan od hobija mi je... dobro, eto, bila gluma, sad se obistinila, ali eto, volim da pišem dosta. To je to, naprimjer, nešto ljudi ne znaju meni. Dosta pišem ono, memoare i stvari koje su mi na srcu. Od toga samo treninzi, zdrava ishrana mi ne dolazi u obzir zato što nemam vremena da se zdravo hranim. Non stop sam na turneji, a meditacija nekako protiv vere mi je. Ne bih odgovorio na to pitanje. Idemo dalje. Idemo dalje. U nekim situacijama je fenomenalno, u nekim ne daj Bože. Zavisi. Braći i sestri, ja sam Vojaž i želim da pozdravim sve gledaoce U Planeta. Voli vas i pozdravlja Vojaža.